Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Agrovizija. Kompanija Pionir na tržištu Srbije prisutna je više od 20 godina i za to vreme stekla je poverenje poljoprivrednih proizvođača koji se u sve većem broju odlučuju za hibride kukuruza, suncokreta i uljene repice ovog proizvođača. Razlog za to su stabilni prinosi koje ovi usevi ostvaruju čak i u nepovoljnim godinama. Dobra genetika i zaštita useva svakako su preduslov za uspešnu proizvodnju, ali ne mogu se zanemariti ni vremenski uslovi koji su iz godine u godinu nepredvidivi. Što nam donosi ova godina, vidjet ćemo, ali ono što je kompanija Pionir pripremila za ovu proizvodnu godinu saznaćemo upravo u današnjoj emisiji. Gošća Agrovizije je Ana Simić, diplomirani inženjer zaštite bilja, promoter kompanije Pionir za opštine Smederevska Palanka, Velika Plana, Svilajnac i Lapovo. Ana, dobrodošla u Agroviziju. Dobroveče, bolje vas naš. Kompanija Pionir je, kako podaci govore, od 2002. godine do danas proizvela više od 70.000 tona kukuruza. Od toga više od 30.000 tona je izvezeno. Potvrda i kvaliteta i dobrih poslovnih odluka kada je u pitanju kompanija Pionir. Pa evo malo da se upoznamo sa Pionirom. Odnedavno ima i drugo ime. Jeste, tačno. Od prošle godine kompanija Pionir je sada zajedno sa kompanijom DuPont i Dow. To su dve velike hemijske kompanije, pa pored kvalitetnog semena sada ćemo imati i veoma kvalitetne sredstva za zaštitu bilja i možemo našim proizvođačima da ponudimo još više i još bolje. Tako da sada je novo ime Corteva AgriScience. Ja mislim da će se navići proizvođači na to, ali Pionir i dalje ostaje brend, znači Pionir je nezamenjiv. Svakako, Pionir je tu i u studiju, to je dakle hibridi kukuruza koji se preporučuju za ovu proizvodnu godinu, a govorit ćemo tokom današnje emisije. Ana, preporučeni rok za setvu kukuruza je onaj aprilski od 10. do 25. aprila, ali poslednje godine izlazi se iz ovog preporučenog roka, opet sve uslovljeno vremenskim prilikama. Što vi možete kažete u prilog ovoj konstataciji? Evo, dolazi mi do nekih podataka da možda čak i u tom nekom periodu pre ovog preporučenog ili posle ovog roka dobijemo izuzetne prinose. Da, to nažalost niko ne zna kako će biti, šta će nam doneti godina i proizvođači su u dilemi kada sejati, da li je preporučena ranija setva, da li sačekati, ali bez obzira na sve, znači sada naše proizvođače čeka jedna najvažnija operacija u ratarskoj proizvodnji i ona znači direktno utiče na ostvarivanje visokih prinosa i to je upravo setva, gde oni moraju sada razmišljati o odabiru hibrida, o vremenu setve, dubini setve, gustini setve, o mašinama za setvu, tako da kada se sve to pravovremeno uradi i obezbedi, znači treba da se ta setva znači i izvrši. Tako da što se trenutne situacije tiče, veoma je suvo vreme, imali smo i jesen suvu, nažalost, sada nam je i proleće sušno. Zna se da neka temperatura zemljišta na 10 cm mora da bude oko 10-12 stepeni za setvu kukuruza, za suncokret može biti i niža od 6 do 8 stepeni, a te temperature su sada već tolike, temperature zemljišta su u redu, ali fali vlage, tako da u zavisnosti od proizvođača, znači ko je na vreme uradio, zatvorio vlagu, on će ovih dana krenuti sa setvom. Po meni ne treba žuriti, jer bitno je, znači, suv je taj sloj, jer sejemo na 5 cm kukuruz, na 4 do 6 cm je dubina setve suncokreta. Smatram da je u mnogim dijelovima taj setveni sloj suv i da ne treba žuriti, da ne bi došlo do predvajanja, jer ipak je nicanje, ujednačeno nicanje, u stvari i uslov za dobar prinos. Znači, i prošle godine smo oko 20. aprila, od 15. do 20. aprila imali
dosta ljudi koji su sejali u tom periodu, tako da po meni treba sačekati. Dakle, april mesec je pred nama, yes. Treba sačekati te povoljne vremenske uslove da bi se krenulo sa setvom. Dobit ćemo mi dobre prinose, neka bude samo dobra godina, yes. Tako kažu poljoprivrednici. A ono što vi kažete da za ovu proizvodnu godinu imate široku paletu hibrida, kukuruza, tu je suncokret, tulje uljana repica, nekako, eto, poljoprivrednicima treba sad reći šta da poseju. Da krenemo od hibrida kukuruza. Dobro, može. Znači, pre svega treba da bude energija klijanja i klijavost visoka. To je što se tiče pionirovog semena uvek. Uh-huh. I to nas je izbacilo na lidersku poziciju. Uvek kvalitetno seme i to je znači pravilo broj 1. Što se tiče naše palete iz FAO grupe 200, imamo dva Aqua Max hibrida, P9175 i 9721. Iako su ti hibridi u FAO grupi 200, oni imaju veoma visok potencijal za prinos. I ti hibridi se mogu sejati i u redovnim rokovima setve, iako su prvenstveno namenjeni za presevanje, ne daj Bože, ili za postranu setvu. Tako da kažem da i u redovnim rokovima setve ovi hibridi daju izuzetno visoke prinose. U FAO grupi 300 ostaje na M01, to je jedan stari hibrid koji odlično trpi sušu iz razloga što razvija dobar korenov sistem i taj hibrid je u sušnoj godini pre dve godine zaista pokazao svoje dobre osobine. Ja njega preporučujem kako i za brdovite terene i može da se dobro bere i u klipu, pre svega namenjen je za vršu, za kombajniranje, ali se lako bere i beračem, tako da sigurno proizvođači i trebalo bi da imaju malo veći spektar FAO grupa zbog vremenskih uslova, pa da ubace i tu ranu FAO grupu zrenja. Što se tiče N01, on ima već dve godine svoju zamenu 9537, to je njegova genetika, jedan hibrid koji već dve godine takođe daje izuzetne rezultate. I jedan Aqua Max hibrid 9903 u FAO grupi 300, veoma visokog potencijala za prinos, odlične tolerancije na sušu i jako zastupljen na našim terenima. Kažem vam, koliko je on već tri godine na tržištu, zaista je dao stabilne prinose i to su ta tri hibrida u ovoj FAO grupi zrenja koje preporučujemo i nema greške, znači zaista jaki i stabilni hibridi. U FAO grupi 400 nam ostaje najprodavaniji hibrid 9911, on je takođe Aqua Max hibrid i velika je potražnja za ovim hibridom. Zaista je dao odlične prinose i već godinama, kažem vam, najprodavaniji i kod nas i u svetu. Pored 9911 imamo i P0023 koji u istoj FAO grupi 400, takođe odličan za vršu. Što se tiče FAO grupe 500, tu imamo nešto veći izbor. Tu nam je P0216, naš prvi Aqua Max hibrid. Da kažem da su Aqua Max hibridi zaista hibridi koji imaju genetiku takvu da biljke mogu da duže podnesu sušne uslove. U tim uslovima se i vidi u umerenoj suši, znači njihova prednost, a kada su dobre i povoljne godine, onda ti hibridi imaju jako visok potencijal za prinos, tako da znaju da daju jako visoke prinose. Pored 216, ove godine imamo jednu novinu, a to je 216E. To je voštani hibrid, takozvani voksi voštani hibridi, koji se koriste u prehrambenoj tekstilnoj industriji, u industriji lepkova, jer njihovo zrno se sastoji od 99% amilopektina. Obično zrno kukuruza ima 75% amilopektina i 25% amilaza. Sada taj drugačiji sastav zrna je interesantan iz razloga što u ishrani životinja, jer ne može da poveća prinos mleka,
ali znatno povećava udeo proteina i masti u mleku. Eto, to je nešto novo, ista je kao bazna verzija 216, ima nešto niži položaj klipa i nešto nižu biljku i tvrđe zrno. Tako da su to te karakteristike voštanog hibrida, on je prvi put kod nas i vidjet ćemo sve njegove osobine. 216, pored 216 imamo i hibrid u FAO grupi 500, to je 412. On je takođe najprodavaniji hibrid i u Srbiji i u svetu. Izuzetno jak hibrid, njegova prednost je što može da se pored skidanja u zrnu od njega dobije i veoma kvalitetna silaža. 412 ima svog, kako da kažem, pariram u P0362, od prošle godine nov hibrid, takođe u toj FAO grupi koji je ispoljio slične karakteristike i zaista preporuke i za P0362, koji je novija genetika, hibrid novije generacije. U toj FAO grupi imamo i P0423, on je verzija od hibrida F38. F38 se jako dobro pokazao na našim prostorima za Šumadiju, znači za naše terene, odlično podnosi sušu, tešku zemlju, tako da i preporuke za P0423 proizvođači znaju, on se i seje kod nas. I imamo jedan kasni u toj FAO grupi 580 P0704. P0704 je prošle godine bio izuzetan i u svim ogledima i ovako na terenu zaista je dao odlične prinose. Prošla godina nam je bila jako dobra što se tiče i prinosa, a i po pitanju vlage, znači imali smo odlično otpuštanje vlage, tako da su i ti hibridi iz kasnih FAO grupa zrenja skidani u zrnu i tako su dobijeni i mnogo viši prinosi. Ana, moram da pitam, evo u ovom katalogu stoji kada je u pitanju hibrid P0412, a pretpostavljam da i kod ostalih hibrida iz ove grupe zrenja kažu kao i svi proizvodi iz ove grupe stvoren za regione koji imaju deficit vode, dakle tolerantni su na sušu, jel tako? Jesu. Svi ovi hibridi, dakle, poljoprivrednici mogu slobodno da ih koriste na ovim područjima i ovakvim vremenskim prilikama kakve imamo poslednjih godina. Da, kaže vam, znači, takva je genetika da mogu mnogo duže da podnesu sušne periode i toplotne udare, što je veoma i važno. Prelazimo na sledeću grupu zrenja, FAO grupa 600. Da, pored dobrih hibrida za kombajniranje, Pionir u poslednje vreme stvara jako dobre hibride za berač. Ljudi nisu toliko obavešteni, uglavnom vezuju Pionir za skidanje u zrnu, ali izuzetni hibridi i za berbu u klipu postoje i takođe dobri hibridi za pravljanje kvalitetne silaže. U FAO grupi 600 imamo dosta hibrida, po meni Bombarder jako dobar, P1114, jedan odličan hibrid, P1063, tu je i P0725, u toj grupi zrenja imamo i Aquamax 1241, kasni FAO 670, odličan hibrid, takođe od njega se dobija kvalitetna silaža i koristi se na našim terenima već 3 godine za spravljanje jako dobre silaže. I imamo nešto novo u ovoj FAO grupi, a to je novi P0943, koji je u FAO grupi 650, odličan je za silažu, za berač, visoko je tolerantan na napad kukuruznog plamenca i takođe napravljen da izdrži visoke temperature i deficit vlake. To je to što se tiče, znači, FAO grupe 600, imamo i hibride iz FAO grupe 700, tu je poznat Pionirov H82, to je beli hibrid koji daje prinose kao hibridi žutog zrna, dosta se koristi kod nas, i silažni hibrid P1535 iz kasne FAO grupe zrenja 740 i takođe, znači, za pravljanje kvalitetne silaže našu široku primenu. Samo da kažem da smo mi od prošle godine da imamo akciju i da je za centralnu Srbiju određena količina hibrida koji su u 5. cenovnoj grupi znatno povoljniji
i da je sada, znači, pionirovo seme dostupno svim našim proizvođačima. Ove godine u toj petoj crvenoj grupi izdvajamo 3 hibrida. Njih nema u tom katalogu, ima ih u posebnom katalogu. P0105, to je hibrid koji je za vršu iz FAO grupe 440, veoma jak i stabilan hibrid. Zatim P0865. 865 se već duže vreme koristi, izuzetan je kako i za brdovite terene, za berač, znači FAO grupa 630. Preporučila bih ga svim proizvođačima koji nisu probali i ne znaju, slobodno da probaju. I 1021, FAO grupa 590, hibrid koji je i za silažu i za klip. Znači, to je to u toj petoj cenovnoj grupi što je zaista dostupno i prošle godine su pokazali svi kvalitet i to seme u toj grupi nije ni malo loše, znači i klijavost i energija klijanja, sve je preko 95%. Znači, zaista kvalitetni i jaki hibridi, bez obzira na cenovnu grupu. Ana, kad govorimo o prinosima, kada je u pitanju 2018. godina, u vašem katalogu stoji da su prinosi bili dosta dobri. I to su ogledne farme na brojnim mestima u Srbiji. Po prinosima, koji je bio najbolji? Verujem da svaka grupa zrenja ima svog predstavnika koji je dao izuzetne prinose. Jeste. Ove godine, vidite u katalogu, dobro, u katalogu su iz Vojvodine. Znači, da, oni tamo imaju znatno gušću setvu. Kod nas su mnogi proizvođači oprezni prema gušćoj setvi, ali ja bih apelovala da zaista ostvare sklop minimum od 60.000 biljaka, jer u stvari to je, jer oni gube na prinosu. Znači, moramo da znamo da prinos zrna po jedinici površine nam ostvaruje, znači, broj biljaka, odnosno broj klipova, broj zrna u klipu i težina zrna. I s tim isto mogu da se pohvalimo. Naša kompanija Pionir ima izuzetno visok radman zrna i izuzetno težinu zrna, znači po tome smo i poznati. Tako da proizvođači kod nas, na našim terenima, već na ostvarenoj gustini od 68 do 72 hiljade biljaka. Prošle godine u ogledima imali smo od 13 do 14, pa čak i do 15 hiljada kilograma, dok to na manjim gustinama nismo mogli da ostvarimo. Znači, neki prosječan prinos u mojim ogledima na našem ovde terenu je bio oko 11.000 kilograma. Znači, tako da ja bih preporučila da minimum, znači, imaju 60.000 biljaka i da se svi pionirovi hibridi mogu gušće sejati i treba gušće sejati. A što se tiče suncokreta, taj sklop bi bio od 62 do 63 hiljade biljaka. Moram da pitam, kada je u pitanju ovaj deo Šumadije, ovaj deo koji vi pokrivate, koliko zapravo poljoprivrednici koriste hibride Pionira, koliko su zainteresovani, šta kažu, da li iz godine u godinu koriste baš Pionir i da li isprobavaju nove hibride kad se pojave na tržištu? Pa da, ja sam veoma zadovoljna, ja sam evo već četvrta sezona u Pioniru. Kada sam krenula nije bilo baš tako, ali sada eto, ja smatram i to i svojim uspehom i mnogi proizvođači su zaista zainteresovani, prepoznali su taj kvalitet i mogu da kažem da je u onoj sušnoj godini takođe 2017. Da, je bila, da podsjetimo, videla se ta razlika, tako da eto, znači, proizvođači sve više i više i u svakoj apoteci sada možete i kupiti Pionirove proizvode i sve smo više i više zastupljeni i na ovom delu terena. Kada, eto, možda se poljoprivrednici odlučuju za neki hibrid kukuruza, šta im vi kažete? Uzmite taj, posejte taj ili izaberite bar 2-3 i isprobajte više na ove godine? Pa znate kako, ja se trudim da održim što više ogleda i da na tim oglednim parcelama u stvari vidimo koji hibrid ispoljava svoj maksimum i da za svaku, kako da kažem, za svaki teren i na brdovitim terenima, znači na preko 230 metara nadmorske visine radimo oglede, zaista ostvarujemo odlične prinose.
i pored reka, tako da eto, pozicioniramo one hibride u zavisnosti od mesta koji su se ispolje. Na primjer, u Selevcu najviše se prodaje 99, 11 i 412 i zaista već 3 godine daju odlične rezultate. U Lozoviku, na primjer, imam 11, 14, 12, 41, E01, u Svilajncu se dosta prodaje, tako da u zavisnosti od terena. Svaki hibrid je našao neku primjenu, znači, tako da 865 na brdu jako dobar, znači već godinama. Tako da ja sam zadovoljna, a i proizvođači, što je najvažnije. Što je najvažnije, da su zadovoljni i kvalitetom, ali i prinosima koji se postignu na kraju proizvodne godine. Evo, govorili smo o kukuruzu, ali ja sam u samom uvodu rekla, tu je suncokret, tu je uljena repica, pa evo da kažemo malo nešto o suncokretu što se hibrida tiče. Da, suncokret naš je baš dosta zastupljen. Uh-huh. I to zahvaljujući LE25 i LE99 hibridima Express tehnologije. To su hibridi koji mogu da se tretiraju posle tretmana, takozvano crno, posle setve, pre nicanja, znači tretiraju se do 6. lista suncokreta sa herbicidima iz grupe tibenuron metila. Tako da proizvođačima to pruža odličnu zaštitu od svih širokolisnih problematičnih korova. To se već godinama, znači, primenjuje i zaista ta dva hibrida su veoma dobra. Imamo još dva u toj ekspres tehnologiji, HS118, visokooleinski hibrid, i imamo srednje rani hibrid LS113. Također su tu i obični hibridi LL125 i jedan IMI hibrid, odnosno hibrid LC108, koji također dozvoljava da se odradi tretman i protiv uskolisnih i širokolisnih korova sa preparatima na bazi imazamoksa. Znači, svi hibridi suncokreta su veoma laki za vršu, a od ove godine imamo jednu novinu, a to je fungicid Lumisena, kojim su svi hibridi pionirovog suncokreta zaprašeni ovim fungicidom, i taj fungicid štiti suncokrete u toj kritičnoj fazi od plamenjače suncokreta. Plamenjača suncokreta je ekonomski značajna bolest suncokreta i počinje sve više da nam pravi problem, tako da smo tim fungicidnim tretmanom sa Lumisenom zaštitili biljke, imaćemo jako dobar start, to početno klijanje, nicanje, i u tom ranom porastu biljke će biti, kada su i najosjetljivije od plamenjače, zaštićene, i to je upravo jedna velika prednost i jedna novina od ove godine u našoj kompaniji. Prvo da vas pitam, evo, nekako mi smo kraj, ratarski kraj, gde se tradicionalno seju ozima pšenica, kukuruz. Kada je suncokret u pitanju, da li se povećavaju površine i koliko se zapravo pionir hibridi suncokreta seju? Kažete da ih dosta ima. Da. Pretpostavljam da ima dosta na ovom području. Dosta su zastupljeni. Ja sad ne znam koje su to tačno površine, ali zaista je suncokret doživio ekspanziju. Evo, ja sam 4 godine na terenu i to je možda i za nekih 200% se povećalo. Prošla godina je bila, što se suncokreta tiče, zaista suncokret je bio na mnogo velikim površinama, tako da se sada očekuje i smanjenje tih površina. Ali vidjet ćemo i zbog pšenice, koja je manje posejana, kako će na kraju sve biti. Možeš se predeliti za ove prolične kulture. Pa da. Stigli smo do uljene repice. Jeste, i tu imamo jednu novinu. Mi imamo hibride uljene repice Clearfield tehnologije. Najbolji hibrid pokazao se PT200CL. Površine pod uljenom repicom također rastu kod nas, što je dobro. Ove godine, kako gde, u zavisnosti od terena, u Markovcu smo imali baš katastrofalno stanje, znači nije uspelo, bilo je jako teško nicanje, bila je suša, ali na primjer u Vlaškom dolu, u Goloboku, u Dobrom dolu, tamo su repice dobre, znači u zavisnosti od dela terena, negde je došlo do presevanja, negde su i dobre površine. Tako da mi od ove godine imaćemo dva nova hibrida,
išlo se u cilju smanjenja pucanja mahuna i povećanja prinosa u odnosu na standard i imat ćemo svo seme uljane repice, to će biti jedino seme uljane repice koje će biti zaštićeno sa insekticidom. Uh-huh. I Lumiposa, tako se zove nov insekticid, nova aktivna materija, nov mehanizam delovanja, a od sledeće godine sa Lumiposom imat ćemo i tretman našeg semena kukuruza, tako da je to jedna velika prednost što se tiče i uljane repice i kukuruza. Dakle, ukoliko planiraju setvu, mogu da se opredele za hibride kompanije Pioniri, kukuruz i suncokret i uljana repica. Tu ste da pomognete, da ukažete na ono što je dobro, a dobro je mnogo šta, jer ima dosta proizvođača koji seju Pionir. Tako. E sad, nekako, evo u studiju imamo i preparate kao pomoć poljoprivrednicima da ove gajne biljke zaštite od korova, od bolesti, pa vi kao inženjer zaštite bilja, inženjer fitomedicine, i te kako dobro znate sve to. Da. Jeste, tako, evo, baš korovi su već krenuli, i prilepača, mišakinja i dosta korova je već krenulo, prvi u polju, i prvo što bih izdvojila je preparat Mustang. Mustang je jedan stari preparat koji ima dve odlične aktivne materije i upravo ga izdvajam iz razloga što nije zabeležena rezistentnost na njega, jer sve veći problem će nam stvarati rezistentnost korova, jer postaju rezistentni, naročito u Vojvodini gde je već opasno postao rezistentan štir, znači pepeljuge, divlji sirak, naravno, širi se i na naše, i na naša područja, tako da imat ćemo sve veći problem u suzbijanju korova, i tu bi morali da sa aktivnim materijama koje imamo na tržištu u suštini da šaramo, znači da menjamo aktivne materije, jer ne stvaraju herbicidi rezistentnost, već mi, tako što godinama radimo jedno te isto, a očekujemo isti rezultat. I prosto zbog toga naglašavam Mustang, on je odličan herbicid koji suzbija sve širokolisne korove, kako u pšenici, tako i u kukuruzu. Odlična kombinacija, rekla sam, dve aktivne materije, florasulama i 2,4-D. On se jako dobro meša sa drugim insekticidima, sa tečnim đubrivima, meša se sa regulatorima rasta. Mustang suzbija odlično sve širokolisne korove, njegovo dejstvo se vidi odmah nakon primene, nakon 4 dana, i nakon 2 nedelje je potpuno propadanje širokolisnih korova. Ljudi koji ga koriste godinama su zadovoljni, tako da o Mustangu zaista i o kombinacijama koje možete napraviti sa ovim preparatom i u kukuruzu i u pšenici, znači sve preporuke da se vrati ovaj preparat, jer kažem da se odlično uklapa u taj antirezistentni program i da još nije zabeležena rezistentnost ovog preparata. Što se tiče pšenice, još jedan odličan preparat je Lancelot. On se koristi u strnim žitima za suzbijanje svih širokolisnih problematičnih korova. Takođe ima dve aktivne materije u sebi, koristi se svega 33 grama po hektaru uz 100 ml okvašivača. Lancelot ima prednost u suzbijanju palamide, prilepače, i to što Lancelot se odlično usvaja rizomom, rizom korova ga usvaja, tako da on faktički totalno uništava palamidu, pa će naši proizvođači koji odrade Lancelot u pšenici i ječmu ili ovsu, da sledeće godine za kukuruz i suncokret imaju potpuno čistu njivu od ovih problematičnih rizomskih korova. Dakle, tako, za 2 godine mogu biti mirni. Da, da, tako da što se, ko ima problem sa palamidom, slobodno treba da proba Lancelot, zaista, kažem vam, i lapak, i bulku, i druge problematične korove u strnim žitima. Što se tiče palasa, palas je takođe preparat koji je namenjen za suzbijanje u pšenici, ali za suzbijanje uskolisnih korova. Pored uskolisnih korova, a to je divlji ovas, ljulj i svi ovi problematični korovi, on suzbija i širokolisne.
Znači, i uskorisne i širokorisne korove. Palas je izuzetan preparat, ljudi već koriste godinama, jako su zadovoljni. I sve preporuke za palas, on je u kompletu, znači 250 grama palasa zajedno sa okošivačem, odnosno adjuvantom koji je u paketu sa njim, uspešno će da vam reši problem divljeg ovsa i drugih širokolisnih korova, što treba da naši proizvođači znaju, jer je, kažem vam, i za jedno i za drugo, dva u jedan. Ana, zapravo mi u studiju zapravo imamo sve ove herbicide koje ste vi sada pominjali, dakle ovde je Lancelot, Mustang i svakako tu je Palas. Sve to može da se pronađe u poljoprivrednim apotekama, da, jel sve, tako? Sve. I samu preporuku za primjenu, jel tako, to je vrlo lako, navikli su to poljoprivrednici. Da, mnogi proizvođači već znaju i koriste uspešno već ove preparate. Dakle, to je ono što je postojeće, imali nečeg novog? Pa, novog, pored Lumisene, Lumipose, biće dosta toga, znači biće Mustang Forte, od sledeće godine najavljujemo Mustang Forte koji će imati tri aktivne materije čak, znači na ove dve dobre aktivne materije dodajemo i aminopiralid, a to je aktivna materija koja će imati i zemljišno delovanje, znači delovaće naknadno na korove koji nisu iznikli, odnosno naknadno niču jedno dve nedelje, a takođe i Lancelot i Palas imaju to produženo zemljišno delovanje na korove koji naknadno niču. To je isto jedna njihova jako dobra osobina i tako da sve preporuke za ove preparate. Što se tiče kukuruza, tu imamo Arigo i Principal, pre svega Principal koji ide do šestog lista kukuruza, to je mešavina tri aktivne materije u jednom preparatu, znači naši proizvođači su navikli da rade kombinacije, znači kupuju posebno te aktivne materije, pa onda taj antagonizam koji se javlja između te tri aktivne materije može da bude problem i da malo umanji dejstvo, tako da je u svakom slučaju preporuka originalnog preparata sigurno će biti efikasniji i odlično odraditi korove, tako da i Principal i Arigo u kukuruzu, kažem Principal do šestog, Arigo do osmog lista, reći će vam problem i uskolisnih i širokolisnih korova. Tako da eto, i to je jako, jako dobra kombinacija i na našim terenima ja garantujem 100% uspešnu zaštitu sa ovim preparatima. Takođe, ovi preparati se primenjuju u malim količinama, znači vi sa Principalom odradite sa 440 grama i 100 ml okvašivača odradite ceo hektar, sa Arigom sa 330 grama i 100 ml okvašivača odradite ceo hektar i mirni ste. Znači, to su zaista kvalitetni i jaki preparati. Dakle, i herbicid i hibrid, sve može da se nabavi kada je u pitanju kompanija Pionir. Vi ste tu da pomognete i da zaštitite gajenu biljku koja treba da iznikne. Sve to može se, opet kažem, pronađe u poljoprivrednim apotekama. E sad, kada je u pitanju Pionir, tu su Pionir inokulanti. Šta je to? Jeste, da. Imamo i veoma kvalitetne inokulante za silažu zrna, za silažu cele stabljike kukuruza, zatim imamo inokulante za silažu trava. Naši inokulanti su veoma renomirani i poznati, kvalitetni. Inokulanti se sastoje iz više sojeva bakterija i oni nam koriste da poboljšamo fermentaciju, a ujedno da sprečimo kvarenje i paljenje silaže, odnosno senaže. Tako da ti inokulanti su korisna stvar, naši proizvođači to primenjuju već godinama i zaista mogu samo da se pohvalim, jer nakon primene ko jednom proba, uvek se vraća i uvek koristi naše inokulante. Evo da pokažemo, dakle, našim gledalcima, Ana, to je to, jel tako? To je aditiv za kukuruznu silažu. Jeste. Apli Pro, sve tu piše. Sve tu i piše. I primjena premik sa aditivima za silažu, da. Dakle, sve ono što je neophodno može da se tu da bude bolje silaže kukuruza. Jel tako? E sad, dakle, sve ste to pripremili,
Ima li interesovanje, da li vas kontaktiraju poljoprivrednici kada je u pitanju Pionir, da pitaju ili ima semenskog kukuruza? Naravno, svaki dan, od ujutru do uveče. Tako da svaki dan imamo dosta poziva, ide dobro, znači seme izlazi iz apoteka, veliki proizvođači su već odlučili, tako da ja sam veoma zadovoljna i nadam se da će i proizvođači ove godine imati jednu uspešnu godinu. Prošla godina je bila najprofitabilnija za kukuruz i za soju. Suncokret je bio sporadično, znači bili su prinosi oko 4000 kg, 300 je bio neki prosek otprilike, mada je bilo i terena gde je znatno podbacio zbog vlage u junu mesecu koja je bila, tako da je bilo čak i tona i po do dve. Ne zavisi od hibrida, znači prosto se tako da je desilo. Ali kažem vam, znači ja očekujem, moji proizvođači koji rade, znači tu su od 3,5 do 4,200, tako da ti prinosi suncokreta su veoma dobri. Gde su obradna polja kada je u pitanju Pionir? Svuda, na sve četiri opštine, radimo oko nekih 20 i nešto oglednih polja i kukuruz i suncokret i uljanu repicu. Imam upravo, imam fotografije, to može da pokažemo, uljane repice u Vlaškom dolu, jako je dobra. Tu smo odradili jedan insekticidni tretman pre nekoliko dana, tako da tu očekujem onako dobar dan polja što se tiče uljane repice. E, sada će krenuti, seme stiže sledeće nedelje, sada će da krenemo da sejemo, znači i suncokret i kukuruz. Pa kažem vam, znači svuda, imam i u Glibovcu, imam u Svilajncu, u selima, u Plani, svuda, tako da to ovako baš volim da radim i volim da se zainteresuju i proizvođači za hibride i da negde tu vidimo i prepoznamo u stvari taj potencijal i prinos koji određeni hibridi mogu da daju. A vi zapravo ste sa proizvođačima koji seju u Pionire hibride kukuruza od samog početka, od pripreme zemljišta, dakle tu ste svakodnevno na njivama u ove četiri opštine, kažem eto tako, gde stignete, da sa njima zajedno prođete kroz sve te faze i da u slučaju i bolesti i u slučaju pojave korova reagujete, jer za to Pionir ima rešenje, jel tako? A hibridi su tu. Pa moram da vas pitam, kada, eto, sretnu vas poljoprivrednici pa pitaju koji hibrid da izaberem, šta vi kažete? Vrlo teško se predeliti. Pa ima jako puno, da, to jeste, ali nikad neće... Možda nove preporuke, da probaju nešto novo. Pa i to, ali uglavnom sa 216, E01, 9911, eto, zaboravila sam da pomenem i V74, to je hibrid u FO grupi 500 i sada je u četvrtoj cenovnoj grupi. Veoma je povoljan, dosta se seje u Azanji, na primjer ovde na našim prostorima, jako dobre rezultate daje, jedan izuzetan hibrid u toj FAO grupi i za klip i za zrno, duboko zrno, tako da eto i taj V74 i dalje je ostao u igri, jako je stari hibrid, sve preporuke za njega, a sada je, kaže vam on, i u toj nižoj cenovnoj grupi. Kada, evo, u ovom katalogu stoje glavne agronomske karakteristike hibrida kukuruza, to su dosta dobre ocene koje daje svaki hibrid, pa poljoprivrednici ne treba da brinu i kada su obični hibridi i hibridi za silažu, dakle, tu je i ta tolerantnost na sušu, čini mi se što je sad u ovom momentu najvažnije, 7-8, dakle, nadamo se dobroj proizvodnoj godini, a vi ste tu da ponudite i da preporučite svakodnevno, je li tako? Tako je. Ana, šta još možemo da kažemo kada je Pionir u pitanju pred početak setve? Da se seje Pionir seme. Da se seje Pionir seme. Je li tako? Jeste. Pa to je to da kažem našim proizvođačima, znači da pre svega prilikom odabira semena, što se setve tiče, da povedemo računa još jednoj bitnoj stvari, a to je da bi dobili taj pravilan raspored biljaka u redu. Ja bih zamolila proizvođače, znači, jer to je preduslov da svaka biljka dobije neki optimalan životni prostor i takođe preduslov za dobar prinos.
Pa tu, ako se radi sa pneumatskim selicama, brzinu traktora treba podesiti, znači, na nekih 6 km na čas, to proizvođači već i znaju, ali eto da podsjetimo. A što se tiče mehaničkih, ne bi trebalo ići brže od 4 km na čas, jer zaista je i to jedan važan faktor, znači da biljke u redu budu pravilno raspoređene da bi dobile, kažem vam, taj optimalan životni prostor. Ana, eto, ukoliko vas ne pronađu negde na poljima, mogu poljoprivrednici da se informišu i na samom sajtu Pionira, jel tako, o svim ovim hibridima o kojima smo mi govorili, možda da postave pitanje, ali najbolja stvar je da posaju ove godine, pa da vide kakvi su prinosi, a prinosi su bili dobri, kao što smo videli iz ove priče. Nadam se da hoće i nadam se da će proizvođači koji nisu probali da probaju, i eto, nadam se da su nešto korisno i čuli i naučili iz ove naše emisije. I hvala vam što ste me pozvali, baš mi je ovako drago da... Nadamo se da će na danima polje biti dobrih prinosa, pa eto, možda se vidimo i sledeći put da progovorimo i kakvi su prinosi bili, vidjet ćemo i kakva će godina biti pred nama. Hvala, Ana, za gostovanje. Hvala i vama. Ana Simić, diplomirani inženjer zaštite bilja, promotir kompanije Pionir za opštine Smederevska Palanka, Velika Plana, Svilajnac i Lapovo. Bila je gošća Agrovizija, mi se vidimo sledeće subote. Svako dobro.